Poštovani odbornici, poštovani građani Loznice, ja ću pokušati da budem tih da bi se bolje čuli. I nemoj da mi zamerite, vrlo ću kratko. Nešto sam još uvek pod utiscima od jučerašnjeg, da duše večernjim satima zasedanja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koji je pratio, svakako je bio u prilici da se suoči sa jednom izuzetno složenom pozicijom naše zemlje kad je u pitanju međunarodna politička scena. Opet se preti Srbiji, opet se prekraja istorija, opet nam ocene daju oni koji su u oba prošla velika rata bili na strani fašističkih sila. U uslovima kada najviše rukovodstvo ove države zaista čini ogromne napore, pre svega da sačuva mir, da obezbedi jedan, koliko je to moguće, normalan život u ovoj zemlji, da se dnevno suočava sa velikim, teškim izazovima, a da pri tome naši najviši funkcioneri od predsednika države, gospodina Vučića, preko ostalih članova vlade, nažalost, iz naših redova vrlo često trpe neviđene pritiske u novijoj istoriji naše zemlje. Ti pritisci su vidljivi kroz jedan brutalan napad, omalovažavanje, pretnje, napade i na članove porodice, što je, složit ćemo se, u istoriji srpskog naroda ipak bilo strano. Pomalo sam pozitivno ganut do sadašnjim tokom ove skupštine, ovog zasedanja, jer se uglavnom debata po ovoj tački dnevnog reda vodila u dobroj meri jednim pristojnim rečnikom, bez neke prevelike žuči, mržnje i slično, naravno, vrlo često sa različitim stavovima po istoj stvari. A istina može biti samo jedna. Imajući u vidu da, verujem, možemo se složiti oko toga, ovaj grad nikada u svojoj istoriji nije imao snažniju podršku od svoje države nego što je to slučaj zadnjih godina. Možda je najmanje što bi svi zajedno mogli da danas iz ove dvorane pošaljemo jednu snažnu podršku našem rukovodstvu države i predsedniku Aleksandru Vučiću i kabinetu Ane Brnabić da nastave da se bore i da ćemo uvek biti tu uz njih u svoju otadžbinu. Više puta sam istakao, postoje dve stvari koje ne možemo da biramo. Dobijamo ih po rođenju. Jedno je otadžbina, a drugo su biološki roditelji. Prirodno je da imamo različite poglede i ja u tome ne vidim ništa loše, naprotiv. To može da da neki novi kvalitet u izlaganju činjenica i u jednoj konkurenciji,
borbi mišljenja svakako možemo dobiti novi kvalitet. Nismo mi ni u gradu, ni u zemlji u kojem je blagostanje, u kojem teku med i mleko. Ali, gledajući ovde i ove mlade u prvim redovima na koje sam stvarno ponosan i na one koji ne sede u klupama, ali vredno rade za Loznicu u timu za budućnost. I one koji su nešto stariji, gledajući ove najstarije, koji nam po mnogo čemu, mislim na penzionere, mogu biti primer, od početka pa do kraja sednice sede, budno prate, prisutni su i daju svoju podršku unapređenju parlamentarizma u ovom gradu. Dakle, svi mi imamo dovoljno godina da nam sećanja mogu da dosegnu do nekih prošlih vremena i da, koristeći jednu uporednu metodu ili komparativnu, možemo da nedvosmisleno dođemo do zaključka da je danas mnogo bolje nego što je to bilo pre 5, 10, 15 ili 20 godina. Ono što nas dodatno ohrabruje i obavezuje, i prelazim na ono što je tačka dnevnog reda, jesu i pokazatelji u ovom izveštaju za prethodnu godinu. Dakle, imamo kontinuitet povećanja, realnog povećanja prihoda u budžetu, što je odraz jedne jače, snažnije privredne aktivnosti. Ništa se po pravilu ne dešava samo o sebe. Naravno da privrednici, preduzetnici nose veliku zahvalnost tome, ali je država i lokalna zajednica neko ko ima ustavna i zakonska ovlašćenja da preduzima niz aktivnih mera i da izgrađuje jedno povoljno poslovno okruženje. Pa molim vas, ne morate vi da volite nosioce nekih odgovornih funkcija, ali nemojte da podcenjujete svoj grad. Nekada, nesvesno, čini mi se, u želji da umanjimo nečiji dostignuti rezultat, mi vređamo svoj grad, a mi smo prolazni, samo je Loznica, samo su Loznica i Srbija večne. Pa kad kažemo da je NALED proglasio Loznicu, Krupanj i Crnu Travu kao najbolje lokalne zajednice u pogledu podrške preduzetništvu, nemoj da tu priču ne zaokružimo. Postoji klasifikacija lokalnih zajednica po veličini, pa postoje neke mikro lokalne zajednice tipa Crne Trave, pa postoje neke male tipa Krupnja, pa postoje neke srednje i postoje velike lokalne zajednice. Koincidenta, oni su u tim kategorijama i birali, kao što imate, ajmo u boks, na boks, na teren sporta. Pa imate koliko, ovi znaju bolje, imate 12 ili 13 kategorije, je li tako? Ne možete da poredite prvu kategoriju i super tešku kategoriju. Znate, od uvaga ovaj, od uvaga. Dakle, posle nas je na drugom mestu opština Stari Grad u Beogradu. Tamo je koncentracija, kolika je prosečna zarada, tamo je koncentracija kapitala, banaka, velikih sistema, sedišta korporacija i sl. Dakle, ide samo da budemo. Zatim, da li neko iz neznanja ili želi malo da zbuni naš narod, kaže da smo za famoznih 200 puta uvećali
ovde, kad je u pitanju imovina, ili već kako je to napisano, da koristim stručan termin, aktiva, dakle ukupna aktiva u iznosu 329 milijardi i tako dalje. Što će reći za 200 puta uvećano. Istina je sledeća. To mora da znamo. Mi imamo dosta dobru lokalnu administraciju, što ne znači da ne mora i ne može biti još bolja. Pa je naša gradska uprava u odnosu na druge gradove i opštine bila vrednija i izvršila je u skladu sa zakonom evidentiranje imovine u javnoj svojini grada. Pa je utvrdila knjigovodstvenu vrednost i sada je iskazuje u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu. Znači, trebali bi to da znamo, ne zameram ja ako je to neko rekao, nije možda proučio, nisam ni ja ekspert za sve. Ja pitam. Ja znam koliko ne znam, ali znam koji znaju, pa ih pitam i uglavnom donosimo dobre odluke. Loznica ide napred. I to je dobro. Ako sada pogledamo dalje, mi imamo jedan kontinuitet uvećanju prihoda. Ako pođemo od činjenice da imamo stabilan kurs dinara, zahvaljujući odgovornoj politici koju vodi ova država i vlada i Narodna banka Srbije, mi smo u prošloj budžetskoj godini imali veći prihod u odnosu na prethodnu za 102 miliona. Ljudi, sa 1. majom ove godine mi u odnosu na prošlu godinu za isti period imamo uvećan prihod u iznosu od 143 miliona. Pa to je nešto čemu treba da se radujemo. Sato radimo, gradimo, a imamo, rekoh, nikad veću podršku od naše države. I valjda to treba da se raduje. Mi smo nešto, obraćajući se građanima Loznice u ime Srpske napredne stranke, na čelu sa našim predsednikom, obećali nešto ovom narodu. Dovešemo investitore, uposlićemo ljude, napravit ćemo jednu od najsrednijih bolnica u Srbiji, izgradit ćemo brzu saobraćajnicu, radit ćemo novo obdanište, radit ćemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, radit ćemo nacionalni stadion i niz drugih stvari, popravit ćemo energetsku, ekonomsku, putnu, komunalnu i svaku drugu infrastrukturu. Ljudi, mi to radimo. Mi to radimo. Kako je lepo sada vidjeti hirurško-ginekološki blok. Radi se i četvrta faza, uveliko se u projektnom smislu radi projektna dokumentacija, pripremamo četvrtu fazu. Ono što je zabrinulo našu javnost, pa verujem i mnogi od nas dovelo u nekakvu dilemu i razmišljanje, jeste sve ono što se vezuje za kompaniju Rio Tinto. Pa nije li naš predsednik sad za vikend dao, čini mi se, najbolji odgovor koji se može dati? A taj odgovor dolazi sa najvišeg nivoa, gde će razoružati i one najnevernije tome. Nećemo ništa raditi što je protiv naroda i što može ugroziti zdravlje, živote i bezbednost ljudi. I naravno, ugroziti životnu sredinu. Pitaćemo narod. I ne bih ja sada prepričao ono što je predsednik rekao, jer sigurno nisam toliko pametan da mogu tako lepo da oblikujem kako to on ume i kako on to radi. Dakle, Loznica ide napred i to je nešto što treba da nas okupi. To je nešto što treba da nas ujedini.
Ja bih zamolio i neke od odbornika opozicije koji su imali ovde neke dileme. Evo, izvolite, kad god hoćete, dođite, sešemo. Ako ja ne znam, pozvaću neke ljude koji to znaju, pa da vidimo je li postoji problem ili ne postoji. Ako postoji, rešavat ćemo ga. Apsolutno nemam problem. Na kraju, politika koju vodi Srpska napredna stranka na čelu sa predsjednikom Vučićem je politika koja podrazumeva odgovornost svakoga, nema neprivilegovanih, nedodeljivih, politika i stranka koja je otvorila vrata za sve ljude, za nove ljude, za nove ideje, i to je valjda nešto sa čim svako normalan može da se složi. To nije neka zatvorena interesna autistična grupa, to je jedna državotvorna stranka koja ima jasnu politiku, ima ljude, ima snagu da se razračuna i sa onima koji su se možda malo pogubili, i valjda je to za pohvalu. Ja uvek sa ove govornice i u nekim drugim prikladnim prilikama upućujem poziv ljudi, kome je god Loznica na prvom mestu, izvolite, kucate na otvorena vrata, dobro ste došli, da radimo, da sarađujemo. I tu nema nikakvih problema. Moram da iskažem još jedno uverenje, a istovremeno i zahvalnost, da već iz godine u godinu postižemo da što veći broj građana Loznice i predstavnika nevladinog sektora uključimo u planiranje i izradu budžeta za svaku narednu godinu. I to daje kvalitet, ja koristim ovu priliku kada podnosimo izveštaj o realizaciji za prošlu godinu, da im se najljubaznije zahvalim i da pozovem da u još većoj meri uzmu učešće, jer to može dati samo jedan novi kvalitet. Malo posmatrajući ovo, prisetio sam se jedne izreke jednog glumca, pa ću vam je pročitati, kratka je. On kaže, nije ovo loše vreme, ovo smo ponekad loši mi. Mi smo ti kojima život prolazi voleći pogrešne i gazeći one prave. Da li je to srpsko prokletstvo da u realnom životu i vremenu nikad nismo umeli da dovoljno cenimo one koji to zaslužuju? One kojima je Srbija ili Loznica ljubav, život, radost, inspiracija. Da li je to moguće? Ali to nije samo u Loznici, to je nažalost u čitavoj Srbiji. Dakle, ja nisam zaista čuo neke velike ili suštinske primedbe. Beležio sam pažljivo sve i ja ću lično pokušati da sa načelnikom Odeljenja za finansije i lokalnu poresku administraciju po nekim pitanjima razgovaram da mi da objašnjenje. Ali, ljudi, nemojmo da menjamo teze šta ko radi u ovoj zemlji. Ministarstvo finansija Republike Srbije, dakle, ima uvid u apsolutno sve tokove, sva finansijska plaćanja, sve nabavke za svaku lokalnu samoupravu. Nešto što je u skladu sa zakonom, a to je da državni revizori, državna revizorska institucija vrši kontrolu. To što radi policija, inspekcija i to se zna u kojim slučajima se radi. Tamo kada postoje osnovi ili osnovna sumnja
da je eventualno prekršen zakon i da je neko lice zloupotrebilo položaj u cilju da sebi ili nekom drugom pribavi protivpravnu imovinsku korist. I time nanese štetu instituciji, organu, ustanovi na čijem je čelu kojim upravlja. Pa nešto drugo. Ali u ovom smislu državna revizorska institucija je krovna u Srbiji i ona kontroliše realizaciju budžeta lokalnih samouprava, ministarstava, drugih vladinih tela i organizacija i tu nema polemike. Sve drugo je ili neznanje ili pokušaj da neko provuče nešto svestan da to nije tako, ali neki misle bitno je da priča prođe. On zna da to nije tačno, ali ide jednom prljavom kampanjom, bitno je da priča prođe o nekome ili za nekoga. Pošto je već, kažem, jako puno toga rečeno, bilo bi izlišno da se ponavljam. Čini mi se, počeo sam, evo, završio još jednim citatom, nekako mi se to učinilo prikladno za ovako, bar do sada, jedan vrlo pristojan tok ove skupštine, čemu odajem priznanje i desnoj i levoj strani odbornika. Izuzimajući neke male ispadice, ali i to je život. Citiraću Henrya Forda. Zbližavanje je početak. Ostajanje zajedno napredak. Sarađivanje uspeh. Neka ovo bude poruka da u vremenu pred nama držimo se toga zbog Loznice, zbog naše dece. Hvala vam.